garrafinha. Deset godina kasnije straje, konačno stiga u svoju bazu. Idemo sada da ova cep, da cepamo ova drva, pa ćemo onda cepati ona bela. I klik... Broj jedan. Ok, tako sad se tri grane pa da idemo da tamo pretvorimo u daske, ono što možemo, pa da prodamo. Inače ovo je njegov prvi video, izvinite ako je loš, naravno jeste loš. Pa da, prvi video su... Uvek loši, ali? Da. Pošto još nemamo onu kameru, znate, pa malo moramo s telefonom da snijemo. Nemamo onu kameru, znaš ono... Da, to imam ja, ali to ti snima lice, ne, video. Pa... Samo ti tu cepiš, što radiš? Samo cepiš, da... To može jedino ako ideš na fiške. Da. Ali ovo se napadne. Postavljam u prikricu da daje se to. Napadne. Ako čujete crtenije, to je zato što... A kako crtenije? Ovo je to laze gleda. Ako čujete crteni, to je nervat gledao i sam smrzu da isključujemo. Ajde, video već traje dugo, straja nisi ništa radio. Nisi ništa radio, video traje dugo, pauzirat ću ti video, majke mi. Dobro, pauziraj. Ok, ljudi, evo nas, posle dugog prekida, dobro, vama je trebalo sekundu, ali nama je trebalo mnogo dugo dok je Strahinja sve spakovao. Pa da, 2 sata, recimo. Ajde sad, morat ću izgleda opet da pauziram video. Šalim se. Da. Ajde. Ne veze, brate, to ćeš kasnije. Da. Ajde, sve ću ga. Uživite. Ljudi. Pauza! Vidimo se u sljedećoj ne pauzi. Ok, ljudi, Strahinja ovo sve skoro spakovao, posle 15 minuta. Da? Nije imao uopšte pomoć, mrezilo me da mu pobognem, znate, ja volim nas nije, ja sam gangster, brate, gliša. Brate, šalim se. Ajde više, kako ti je ok. Evo ga. Vidite to, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi na kanalu. Strahinja Živić. Doviđenja.